Ajde, čitak. Jedno do dole. Ajde, ajde. Sta! Vidite ko ide tamo, su panduri. Čekaj, čekaj. Ja skočio, ne udari u page, doleti u stomak. Opa! Zakucao u page, doleti unutra, vrati. Opušno kao priča, Pika, tu ćeš da skočiš tamo na mostu, brate. Ajde, brate. padne s mosta. Šta možda izgubiš, da? Ako imaš jedan, brate. Ajde sad. Evo ga, pada. Osjetio sam pada. Evo ću ništa. Koji majmun, bre. Ne možeš ni zaći. Ajde, ne možem. Dosta si pitat, pada. Čina, brate, odzivali gre, plađeni. Sad malo ja. Jebe mati, sad malo. Sino, ja sam dobro na krov, brate. Da dišeš, sam verujem ja to. Ja nek sada na kaugi, brate. Ne vidim ništa. Dobro, vidim u kameru. Može li? Da vidiš da pika pada. A da jesi samo sakrijem. Ima li šta, va? Sačekaj da ovdje. Ma nema ništa, oprošte. Pazi. Nema! Pazi se. Opa, Vasko. Opa. I ja skrećem. Ko Mario, brate. Bez ruku, da. Bravo. Bravo, brate.